Vintaj! Jesu se postrojili. Srče ti, jelu! Srče ti, sirena! Vidi tamo im odričaj malo. Da se partiraju neke... 20 maraka u nas. Srče ti, sirena! Pa nije bebe, dje!
Moja to mora radi sebe, svoje kolekcije, ko što kažu. Rođ. Ne, rekao moja da ćemo ga vezati, ali ne. O, bravo, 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 bravo. Hajde, hajde, hajde. Hajde, zove, hajde, slastovi, hajde, slastovi. Dobro je. Dakle, profesore. Ovo ćeš se lati. Ajmo malo, samo da nek proći. Jedan, dva, tri, šest, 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 š
Ovo je mi bio, jel? Ovo je ono, hajde majko, hajde! Jel mi ih treba? Pobedite kolo sada, nek se odvore svoj pomoći. Smeće duplo da se blati, jedno tri, šaše gore smio, šaše gore šeš. Znači mi sve, vidio sam to, i nije mi žao, daću još i dva, ako zatreba. Daću još i dva, ako zatreba. A gdje odaš oni nije dvije? Da, u Pavlju tjava. Kume! Kako ide? Veće si se ušutio, kume! Šta ću, nije me krenut. Ko će? Dođemo još ponijeti. Tako je. Ako Bog da. Rasvini, rasvini. Tanči! Nastavi. Jesu ti Ziju? Pa ko je ja? Babo, da li te sve se treba? Vidi ovo. Evo, gledaj. Kakav je to duha, da nije ona... Jednak moto. Gledaj. Ali ja potanku, ja štediti. Nego štedi, ali ja nemam bilo vrata. Ej! Nisi me ralio, tjetak. Jesam njegove kutije i sve njegove. Evo onda jes. Štedi da po jednu napravi. Hoćemo. Kaži, tvoje brat. Moj da ti kažem ja. Evo se tako, ti ću sad ima. Ne da vam ja puno. Nije. Ostavljamo na nogu. Ostavljamo na nogu.
Jeste li se pripremili? Dobro sam se pripremili. Možda vidimo ima kakve mlađe. Boga mi, čemu to toliko na uržanje ako ste došli po mlađe? Ako je ne daš? Ako je. Sve zavisi od cijeni. Pa za cijen ćemo se lahko dogovoriti. Pa hajde da vidimo koliko nudite. Pa ne se znam koliko da ima prvo kakva možda mlada. Pa mlada je tu, utvrdili smo da je tu. Nismo mi utvrdili. Moramo vidjeti. Nismo mi utvrdili. Hajde nek izlazi. Ili nešto da vidimo. Sad ćemo, dobit ćete mahra, može. Hoće mi mahra, može. Samo da im pokazimo. Ne verujemo. Da muško, može i jest. Hoćemo nogu. Mora tu biti. Izlaz. Kakva je, dobra? Ne. Evo je. E, može. Plaćaj, ajde kume, plaćaj kume. Mi nismo došli po strinu, po bilinu. Neka, vidit ćemo, sve opet zavisi od cifri. Ne znam, ajde. Počet ćemo s nekom sitom da vidimo. Bar. Ajde da čuvi. Ajde, prvo evo počnemo. Ma ja sići još. Nećemo, počnemo sa sitnim parama nekim. Dajmo tri marke. Ja ću uzeti, ali moramo. Za ovo ne možete dobiti ništa. Pa ne možeš ni mahramu. Pa Boga mi. Mi bi barem baš da vidimo. Upljaj mahrama. Mi bi od te da vidimo. Ne daj, ona... daj ponovi makar ovoliko, pa da pričamo. Da, daj tu mahramu. Da, dalje. Ajde, eto ponovit ćemo još jednu. Ajde, vama. Evo je još jedna. E. Ajde mlade, ja te... Provjeri je original, brate. Za ove pare možete dobiti ovu, mlade. Dobar, eee! Bravo! Vredi ti stara! E, nećemo, vraćaj, dajemo još! E, vraćaj pare! Vraćaj! Nosi to tamo! Vraćaj pare, odemo kući! Bade oružje! Bade oružje! Pucaj! Bade oružje! Jedna je džaba! Morate sad... Mi smo izveli. Jes, mora, brat. Ajde, praći. Malo poduplate. Poduplat ćemo ako je pravo. Ajde, u polodnaka tu. Crni ovo, zunu. Ajde, ajde. Ajde, ako je pravo, ja praćam. Ako je prava. Ajde, da vidimo. Biće, da vidimo. Ume, ne mojete zeznu. Znači, ako je prava. Ajde. Može. Da vidimo. Vidćemo. Ako je pravo, ako sad ne bude prava puca. Vadi oružje, pripremite! Vadi na mlada! Vadi na mlada, ako se dođe. Jeste se pripremili? Jesmo, tu smo! Ajde! Bravo! Mašala. Nismo slagali. 100% ispoštovali, slobodan si. Hajmo muzika. Muzika. Gdje je drugo? Hoćemo i onu što je izašla prva. Nećemo prvu, ne treba. Ostavite je sebi. Ajde kube, ajde. Ajde mlada, sretno ti bilo, Bog ti pomoć. Amin, ladi, Arab. Ajde, Bog vam dao svaki. Ajde, selma, Bog. Evo je Boga mi. Lijepo mi ture, hajde, daj, ej ovo. Daj ti pare, bolan. Kad došla do para? Ajde, omladino. Kako ti je sad ima? Dobro! Treba da je bude dobro. Prilipa je zaista, na njoj je vječanica.
gleda ko kraljica, evo ide nevjesta. Ajde kume, ajde! Ma bocaj, sam bocaj, ma bocaj će djeca, ajde. Nema zeta, pobjego ljudi! Nema zeta, gdje je zeta? Dajte kumu nešto, molim, osušite se grlo. Evo kume, jebe, evo bele, drži! Tu! Šta je bilo? Kume, jesi još prisvijena? Nek te obrija. Ma, uzeš je da. Vidi da ostavi. O, kućini. Vidi njega. Tijelo, pobjeda ti. Došlo.
Dobro, što ste vi ustali, majke? Sad ću ja tamo da... Pa daj ga, pa ja daj, jebe! Hajde, hajde! Žarni se da dođe da budu usvojeni iz frizerskog salona Akvin, specijalno. Danči! Neće, evo.
kako se zaustavlja? Pa daj ne ruke me. Može li ova nisam? Jel ima onog šta me koji? Gdje tu je ta pjeva sad? Stani je crvenu papira. Hajde, pribraj se sjeku, hajde! Hajde, sreda! Pa kada krati! Hajde! Vidite, mi ostajemo, živi zdravi bili. Ne okreći se, sinu! Reci joj tamo, nije čuo. Nemoj se okretati. Gledaj pravo. Ja naprijed. Gdje je Mirela? Gdje je tu? Gdje je Ibro? Nemoj Ja prođem gore na asfalt, preko njegovog tanka. Da se stigne. Kume! Dobar si, dobar si. Kume, kako kažeš? Ide!
je prvo stari svat mora. Hoće li nam gare vići gore to da ustavi? Ide, sve su dovorili. Jeli? Sve to hazimo radio. Haze to sve. Kum ide, sačekaj malo. E, hajde sad. To naj, nije mali ček, taj naj mali ček. Hvala, samo ti za te. Nek pati! Nek pati, Bolan! Elo, tetak! Nek pati! Pati, Jarane! Nije, od naše strane! Od naše strane! Pare! More! Prelazi! Prelazi! Ovo ću čuvati! Tetak! Zastava! Zastava! Onaj... Sve to hajli bili. Da vidimo ovo ne... Sve to hajli povuci. E, ne zna. Uzmi, plate sad, hajde. A ne, hajde. izradili vas! Ne daj nikom zastavu! Izradili vas! Evo, platiš kad ti uzmi. Vidimo se! Ispravljajte! Samo ispravljajte! Ja sam se dogovorio za narod. Nije, ovo je bio zastav uzeo i treba kad zastav uzmeš mora je platiti. Hajde gore, hajde! Gaz! Thank you.
Svaki dan se smije. Ko za njome ne znam ničija je, a srko za njome.